Evo, dobrodošli u naš vlog, znači Bože, prvo da promovišemo ovu seriju, ali ne to seci. Evo, došli smo u Pančevo, jako brzo smo došli, neočekivano, treba se povesti sat i po vremena, ali mi smo brzi, Žurio si? Drivers. Čekamo stvarno, čekamo pekaru tamo, hoćemo burek s kolenicom i vanilom i džumbirom, ali neka gužva, jako velika gužva, jer može sa zumbira. Meni bi bilo neprijatno, ali me boli kiša. U Barutani, u Pančevu i došli smo da degustiramo. What? Bro, what are you talking about, man? Evo, jedemo s kolenicom. Sad smo trenutno došli u Pančevo, tu smo kod Barutane i želimo da probamo nadaleko poznati burger. Burek Stanovski, kako zove? Stankovski, da. Da probamo burek sa kolenicom. Privatno. Ali dobar. Ali dobar. Ali treba umočiti ovako, ako kamera sad vidi, treba ovako. Umočiti. I onda. 50 grama. Moram priznati, 50 grama. bolje nego što sam očekivao. Da, definitivno. Dobro, znaš, tu sam. Da. Sve Instagram. Njega. Prati, mogu bi se navići na ovaj već sve. Znaš šta im mogu još raditi? Obristi nos od jogurta. Kad bih rekao da liči na onaj mini pani Pavla Šunka, vređao bi ga, a to mi je prvo palo na pamet kad sam ostavio. Upgradeovan mini pan. Ne se žao što nisam zavišao. Znaš da nisam... Evo. Ovo je sve. Da. Ali na dve noge. Znaš da mi je ko neka palačinka? Bezo jaja. Da nema mi muku s palačinke. Ne, definitivno muku s palačinke. Nešto vidio sam nekako. Da, nije što je video. A, ne bi ja svaki dan. Ne, koleni su bi Koleni? Koleni su bi 100%. A ne bi ni kolenicu svaki dan. Ja bi. Jednom nedeljno je više nego u redu. Znam da te pepa malo. Da. Da ga pepa. Pazi ovo za video, pazi ovo. To je to što se tiče bureka. Ide ti bureka. Znaš ti već. Pa šta Moj znam? čulo ukus je zadovoljen. Ne, definitivno. Ja bi za kolenicu bi dao nekih 9 od 10, za vanilu čak bi dao 10 od 10, pošto nikad nisam probao tako nešto, tako da ne mogu da sudim u negativnom smislu, tako da 10 od 10, vanilu 100%. A u pozitivnom smislu? Što tiče vanile i što tiče mene, nisam bio šokiran, stvarno jeste ukusno, ali neka 9 recimo. Nisam bio šokiran, stvarno jeste ukusno, ali nije me... Nije me. Nije te pepalo. To me nije, baš to me nije. A što tiče kolenice, da ga je... 9 tipa, ajde. Ne, što se mene tiče... Ajde, čuo da kažem možda. Neka ja ću. A ja sam mislio da on već rekao, ali ajde. Kolenica, što se mene tiče, kad bi morao da ocenjujem ocena 6.5 hours later. od 1 do 10, rekao bi neka 9, zato što ta jedna ocena koja fali, možda upravo bi mi dočarala neku One eternity later. vanila, 8, kolenica, 9, Gigi, prebacujem na tebe. Ništa, ja ću biti kratak i ja sam 9 od 10 za kolenicu, jeste sjajno sve, a ja se bojim da ću susrati. I to vrlo brzo, to je jedni razlog. A vanilija? Vanila, kanula mi je, ali dovoljno što sam probao, super je, 9,2.
koliko sat. sati? Prošlo Tako je. 9. Ovo je na 3 pive pobjeg. Oprostite. Ne znam šta bi rekao, upravo sam stvarno doživeo dobro. orgazam. Ne, stvarno jako dobro. Baš, Burek baš. valenica, Blago, stara, milovano. intenzivan ukus koji vam jednostavno traži još i još da uzimate i ne prestaje. Znači, Začini koji su Dajte, korišteni ne treba, u ovom dajte. bureku su tačno dozirani u molim, pravoj ovo je meri, Gordon da ne Ramsay, treba ni dečko. manje, a ne treba ni više. Lik izraza koristi. Ja se slažem sa svojim mišljenjem. Ne, jako specifičan ukus, ne mogu da ga definišem. Ali, da bi bliže dočarali našim dragim gledalcima ovaj ukus, mi ćemo reći da je to neki palačinjak sa euro krem. Da. Specifično. samo ima oblik bureka, ali nema ukus bureka. A čak i mogu biti pite. Što ume da zavara, jer ti očekuješ jedan ukus, a onda dobiješ drugi. I onda si iznenađen. Poštovani gledalci, mi smo sad najedeni, napojeni i možemo da nastavimo naše avanture. UTC Street. Bila si moja avantura. Tako da ljudi, vidimo se u sljedećoj destinaciji našoj, a to je Vajfertova pivara. Dobrodošli u neuspešno traženje pivare. Da, malo, budi oprezan. Evo da vidite što ovdje piše. Kaže, ne piše i ne seri po hodniku. Idemo dalje. Drugari smo nešto vidjeli. Šta je bilo? Urzijat, znaš da ne vidimo da ništa to baš. Golubovi donji deo. Golubi donji deo. To je sveže, Boris. Šta li nas tek čeka? To je sveže. Kontaš da je sveže? Šta nas čeka? Šta nas tek čeka kad odemo tamo? Da, ovo je baš priča, Boris. Znaš šta nas čeka ovdje tek? Da li imamo muda da dođemo ovdje? A, imamo. Ali mogu. O, druže. On je govno, druže, ovo je... Dobro da, ovdje može čak i mi beskućnika. Vaško, pazi kuda ideš sad. ali pazi, neko... Jesam baš bio blizu, jel te? It was at this moment that he knew. He fucked up. Buraz RX-icu, juju. Buraz jako je dugaško govno čak. Šta taj lik je, brate? Ajde da prođemo, žiđi sad... A znaš da nije ništa loše, ja s obzirom da je dobre boje Pa i govno. samo Ja bar govno. mislim da je dobre boje. Knowledge. Da li imaš nešto kažeš za vlog, Điđo? Ne, Buraz, usreću se. Koji ovaj ovdje. Mi nastavljamo našu ekspediciju. Šta je ovo, Buraz? Kako... Neću budem glup, ali šta je ovo? To pada 100%, ja iz toga ne idem. Ajde. Idemo ide gas, što bi se rekla. Ide gas, idemo mi. Buraz, ali ovo je toliko neiskorišten prostor da se mi razumemo. Ovo je toko. Tamo ne idem. Ova govana, to se od golubova. Ja neću šta imaš da kažeš na ovaj prostor i... Ja bi ovdje paintball igrao. Paintball, a? Kako je? Dobri den. Kude šta baca. Da li meni treba ovi natpisi da brinu malo? Triki. Triki A iluminati. šta je pre triki? Ovo šta, to je smiley kao. To je smiley. Taj smiley voli Gigi da pije. To je jako neprijatan smiley. Taj smiley... Ju. Golub, moj oken žut. Jebem golub. Dobro, prikuli teo za ogrev. A ovo je jarko crvena boja, to je tu skoro. Vidi bre, u moje ku... Znaš smo čovjeka izgubili pre 10 godina. Spet si nizeš. Što bi rekli šta imate kažete, da li ima malo neprijatno. Da, malo više neprijatno. Ali rekli su nam da je Vajfertova pivara, tako da... Rekli su Burazi, ja neću ovdje da budem Buraz. Tu smo. Neću Tu smo, a ne bismo volili da smo tu odlako. Neću da budem ovdje Buraz. Zašto? Idemo u kafe Zagreb. Ček, moramo, evo ovako da imamo, kako bi smo kadar. Tu smo, ne bismo dalje to da. Da idemo dalje, Idemo, a? Samo idemo da. I, hoćete reći, sve je bilo, nismo čuli. Brat je rekao kako je ovo pivara, ovo što upravo vidiš. Ovo je pivara, mislim, bar nekad bila. A sada je? Sada je
Poljski WC. A što on radi ovdje, Bor? Mislim, Ne znam, možda čak i živi, tako mi je delo. Pravi pivo. Muzej se otvara leti. muzej ima Ne ovdje. leti, nego leti. Da, Lodika ima muzej. Ima muzej, da, tamo s druge strane. Muzej govana, Bora. Hladni dani ne može da radi. Zato što jebi. Dođe do Holandije, imaš stvarno muzej govana, tako da... Knowledge. Veze, hladni dan imaju sa muzejem. Ju, imamo drugog palog brata. Još jedan pali, brata. Sad ovdje baš moramo na pala govana da pazimo. Ništa, mi idemo iz pivare. Jeste možda dajte za neki šut ovdje? Pivo je bilo odlično. Štedi bateriju. Ok, da štedimo bateriju, tako da se... Ju, na crvenom smo, aj čao. Evo, igraj koreografiju. Moradovi. Igraju, brate. Slanijada, da ne kažem Bacon Fest, Kačarevo. Da li imaš nešto kažeš, čoda za vlog? Pa znaš kako, na ovoj slanini najmanje slanine smo vidjeli. A čega smo još vidjeli, nekih wurstova što je najgore. Pa, ali dobro, kobasice su dobri. Da, i to se jako fino krčkaju tamo u nekoj vodi. Da, prija. Jako prije. Todorica. Aj snimi da ja. Sve ovo ja. Snimi i jogurt. A, da. Sve ovo ja. Sve ovo ja, vidiš li? Sve! Uzimaj, ajde. Snimaš? Opravdaj se, molim. Kad se zajebeš i staviš jedno 4 kašike čilija umjesto kečapa u pljeskavicu, inače ili jak ljut, a ti baš i nisi neki fan ljutog, ovo su stvari koje mora se raditi. Jede čovek pljeskavicu s kečapom. Vrate, ne može to raditi. Da snimam. Ništa, mi smo naš posao završili za danas. Jer se ja čujem se. Bravo, ja čujem. Deri se, Điđane. Ništa, jebo me milkshake. Kome natara da ja kupim, ne tako. Ništa, eto, mi smo obilazak Beograda i okoline završili. Mi se nadamo da ćete vi uživati u našem videu. Jel' tako, kolege? Kako nije? Tako. Tako je. Tako je, nemoj da vičeš. Ništa, eto, to je to. Mi se odjavljujemo, pa do nekog drugog viđenja neće biti, nema. Znači, uzimam kesu i papir, raspa sistema. Znači, Ja? prvi, pošto sam najmlađi. Čekaj, pa čekaj. Ne, stani, ostav! Se čuje? Evo na jogurt. Nemo vlažne, ovo maramice. Nemoj, čulo se. Kontam šta je učili. Vidio snima, jebe.